Marko, ovde, kao na Sanremu, ovaj preskočio ovde, mislim kao na PZ. Uspeo si da nas razmrdaš, uspeo je definitivno, ne znam šta nije uspeo ovamo, ali nas si razmrdao, znaš kako. Bukvalno kao PZ, pa evo Marko i ja ga čekam ovde na fotelju za razgovor, ono kao deja vu. Marko, kako si posle ovog izbora? Baš sam dobro. Ti si izgleda jedini dobro, mislim od ovih koji su bili u finalu. Baš sam dobro, baš sam, ono, imam samo najlepše iskustva iz cele priče koje sam izvukao. Sad ova neka priča koja ide, to je jedino što mi ostavlja neki gorak ukus oko svega ovoga što se dešava. Kao da sam, ono, predvideo da to sve može bude neko dno. Možda. Ali da, nije mi cool ovo što se sad dešava. Zato što mislim da je sve super. Ono, ljudi... Čekaj, ja što misliš? Pa na celu priču sada, ko je, šta je. Da li su ima mnogo više priča. Mislim da je ono... Sve su subis. Ja više nisam ni objektivan da pričam kao koja je dobra pesma, koja je loša. Meni su sad sve pesme super. Ja sam ih... Naučio tamo na promu, izvite, malo sam zadihan, zato što smo rotali. Da, trebali smo prvo... Ali sve jedno je, ono, kogoda je otišao, šta god da se dešava, Evrovizija, ljudi, ono, mislim... Nisam čuo da li se dešavaju neke veće stvari, osim ovih komentara, da svako ima sad nešto tu, jer za to i jesu ta takmičenja. Da neko kaže, pa ne, treba je, ovaj žirije nije dao dovoljno, joj, isto, mislim o svemu tome po nešto. Ali zato se valjda i prave ta takmičenja, osim da uživamo u muzici. Svako ima nekog svog favorita. Tako je, svako ima svog favorita. Ono, kogoda je otišao, realno, super, super, ja sam za cijelu priču. Meni je Đorđe bio favorit. A, da, meni je to nekako... Naveo ga jutro, sve, sigurno. Da, to mi je nekako najviše po mom ukusu bila muzika. Se same žene u vrhu, samo Đorđe i ti, tu se nešto spominje. Možda podržiš to. Pusti ovo. Ajde! Stefane, teško je zadovoljiti standarde izbirljive publike RTS-a. Kada se voditi. Jeste. Imaš neku tremu? Zašto mene, ja, prvo da ti kažem, spominjali su i pre nešto, mogu bi da bla, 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 da, no nikada bi ti čim otvoriš usta, već si na Twitteru. Apsolutno, da. Zato pitala me jedna novinarka, jutro zvala me i rekla, verovatno ste čitali komentare, Twitter, kažem, ne, stvarno nisam. Samo ja to nešto praktikujem zbog svog mentalnog zdravlja i ja ću uvijek da dam svoj maksimum kada vodim program i kad sam tu u green roomu i smatram da i kada bude neka šala, nekome će se svidjeti, nekome ne, ali je važno da ne postoje loše namere i važno mi je samo da bude lepo i zabavno. Osim što si meni uvalio pihti, ali pihtija. Čekaj, je li on to nešto aludirao da nisi dovoljno vežbao? Ne, pitali su moju ženu šta ne mogu da podnesem i eto, ona me izdala. I on je rekao, kaže, ne, ja baš ovih dana razmišljam o tome da probam. Ja sam pomiljio, ko znaš šta? Izvinj. On je probao, ja sam pojao, na kraju. Da, probao. Pa jeste, on živi tamo, živi u Australiji, njemu to dođe koja egzotika. Tako je. Ali sam je profesionalac, ipak je probao. Ali je stvarno nama bilo prelepo, mislim, ja, evo, ja ne mogu, ono, ostajem bez teksta kad treba da hvalim Kristinu, sa nama je tamo, ja da nemam nju pored sebe, da nemamo tu divnu saradnju. Bilo bi ti la, šta ne, nego stvarno... Pozdravimo Kristinu, volimo te puno, zezamo. Mnogo te volimo, Kris, gleda, ono mnogo radi, pa nije moglo da bude ovde danas. A stvarno je prelepo iskustvo i mi uživamo u tome i kao što znate, tu postoji ta priprema i ta proba i onda da bismo bili organizovani i uigrani, ide ta proba, uvek nešto sačuvamo za kraj i tako nešto kao pihtija i mnogo nam je bilo lepo, ja green room ne bi menjao ni za što. Nikad. Isto i treba sada nastavi da bude lepo, da se prekine ove rasprave. Dobro, biće, pa čekaj, malo pa malo se priča. Znači, velika su očekivanja. A znam, ali ljudi, bre, ono, mislim, u čime se bavimo, bre, sve je super, ono, te je razvalila, treba da ide da pokida tamo i Breskvica je isto razvalila, desilo se sad ovako, evo, imam zanimljivu teoriju. Pre kraja Breskvica je bila Frodo, a sad je Teja Frodo. Tako da sad znamo dođe Frodo. Pa nose prsten, ono. U tom smislu na sebi to breme. Ne bi trebalo da bude toga, trebalo bi sve da bude cool. Njih dve su super isto u celoj toj priči. Ja mislim da niko ne komentariše više Breskvicu i Teodoru, komentariše samo članove žirija. Imam i za to super ideju. Ajde. Samo da... Znači da bi se i to rešio. Ja bih ti dao Breskvicu. E, samo te pitam, evo, moram da zametnem. Zanimljivo je za emisiju, šta da radim? To je utakmica. Ko hoće da neću sebi da uskratimo emisiju? Ja bih ti dao Breskvicu 0 poena da si član žirija. E, ali ja ti kažem, ja više nisam objektivan. Ne, ne, pa pitan te, evo.
Svakako ne bi. Prvo, mislim, ono, da se razumemo koliko je publike donela na celu ovu priču kao neko ko je popularan, tako da svako ko je hteo da se ispromoviše isto da baci jedno hvala. Znači, eto, samo to je. Ali ideja, sledeće godine, pre nego što se desi, da ne bi bilo svih ovih frka i ovih ludila, znači da se napravi tipa 10 dana da traje, da se glasa ko će biti u žiriju. I tako publika glasa ko će biti žiri, znači ostave 10 dana ponudu lupam, izaberu 10-20 ljudi, izabere se žiri, publika je glasala ko je u žiriju, žiri na kraju bira ko ide, i ja mislim da je sve cool. Nobelova nagrada za meni. Najveći problem je to što Marko nije pobedio jer je rekao da ću ja da odem s njim u Švedsku. A ja ću da zamolim režiju, samo da nam sad puste malo i Teodore, da ne bi bilo da smo pristrasni. Sviđa nam se i Breskvici, Teodore, i Zorija, i ti, i Đorđi. Tako da ima vas mnogo, ali dopuštamo publici da može da komentariše kada nešto. Ma dobro, naravno, šalim se. Kako ti kažem, to isto kao kad sportisti ne bi odigrali neki veliki meč, kad neko ne bi rekao, a on je igrao slabo. Da. Dobro, nisam... U osnovu sam to priča koja dođe posle. Đoković me radi, ono, to pratim. Za to. A čekaj, koliko je stvarno bilo teško, ono, Green Roomu gledajući, delovalo je na trenutke... Meni je bilo vas žao. I vas, ali vas. Velika je odgovornost, mislim, ali nama je stvarno lepo, pitao malo pre Boško za tremu. Postoji ta trema, ali zdrava trema. I mislim da kad radimo ovaj posao, to je jako bitno, jer onda posle, onda smo oprezni zbog toga i uvek fokusirani. I ja, mene to fascinira da već četvrti put sam tu, radim Green Room sa Kristinom, i ona i ja i dalje imamo tu zdravu neku tremu. I nije lako, ali je mnogo lepo. A bih ga skratio malo da možeš? Iskreno, ja, kad bi rekli takmičari i oni žele malo kraće sa nama, moglo bi to. Ja čisto pratim, mislim da je lepo, ja bih mogao sa Markom da sedim još 15 minuta tu da se ispričam. Ne bih mu ponovo doneo pihtiju, ali mogu bi da repujem nešto. Ali smislio bi nešto. Mi ovih dana se, ono, čuli smo se, evo, nisam ni znao da ćemo biti ovde zajedno danas, mi smo se čuli ovih dana i ja sam mu rekao, ono, moram, jer neko me snimao tamo kako repujem jedan deo njegove pesme Instagram, Viklerov deo, i ja sam to odradio. I kaže on, gde je taj snimak? I nikako nisam mogao da nađem snimak. I onda sam mu poslao juče snimak. Iz koje pesme? Instagram. Može. Da se vratim na tebe i tvoj fail kadar i tvoje fake Dolce & Gabbana made in China. U komentarima te troluje rođena mama. Piše da ti je kupila to za 30 dinara. Bravo! Ej, kad su sve slučajnosti u pitanju, čuo sam da si na nastupu te negde pisao kao imao dešavanje sa igračicom. Da ti je izvukao... Ne. Mi smo krivi. Kad me Nemanja... koji je igrao voditelja, inače i kum, kad me pogura napred, sad je već Ćuti Đuska i ta priča, kako me pogurao napred, tako mi se isključio inir. I ja više ništa nisam čuo, pesmu sam do kraja završio polu napamet. Tonci iz RTS-a, pozdrav veliki za Stevu Cara, koji je pojačavao to svim silama sajdove da bi to čuo. Krivo mi je to što nije i u tom polufinalu to bilo sve, ali sam ispravio to u finalu. Sad mogu mirno da spavam. Možeš mirno da spavaš posle ovoga. Dugo te nije bilo. Sad te nekako i jeste. Čestitamo svima u RTS-u na PZE. Zato što te nekako jeste platforma za mlade ljude ili za neke koji znamo onolike godine da se ponovo vrate u punom sjaju. Nego ti i ove svadbe si uradio i ne oženi se. Tako je, da. Svuda smo te posrbi slali. Ti si našao da ga prozivaš. Ne. Ja sam već zapečao. To što mogu moji roditelji i moja rodbina na generalno, to što to ništa. I verovatno prate sada i oni se pitaju, tako da, ali eto, za malo da nađem sebi ljubav svog života. Bakica kad se javila od Ive Lorenz u Stand Live-a, kad je rekao taj lep, zgodan, ovako, kaže, jao, ti neprijetno, Stefane, kažem, slušaj, kad me neko hvali u Green Roomu, sve je u redu, samo da ne govori Twitter, zbog nečega što ne treba da bude. A da, svadbe i nikako ja. Ja sam ono veći ti gost, bar i akter, taj koji će pevati, koji će da džuska, sve to, ali nikako tamo na tim svadbama da nađem ženu. Ali se spremam. Bitno je, tanko ljuštim krompir, pa će da dođe. Ma ne, zna Daniel, mi smo bili zajedno na svadbi u Crnoj Gori i ja sam ono tamo, više sam pevao nego što sam razgovarao s devojkama, tako i ja sam malo blesao. E pa možda malo da promeniš taktiku. Da, mislim da bi to... Sedi malo, budi cool, pričaj nešto, zapodeni neku temu. Zapravo je problem u meni, sad sam shvatio. Mnogo sam naučio sada i moram sada da napredujem. E, ima jedna zajednička stvar, slučajno smo vas spojili, ali ima jedna, to je da se radujete svom poslu, da ste dobronamerni, što je jako bitno. Nismo ni mi, ni
ništa manje od toga, nego malo zbog gledalaca zapodenemo neku diskusiju. Inače, ja da sam mogao, eto, ja bi vas 5-6 sve zajedno na tu Euroviziju, nekako bi mi bilo žao da od svih, bilo mi žao i Zori, ona fenomenalno pevala. Pa nema tu, bilo mi ono, sve je super, ljudi, sve je super. Da vidimo kako su pozitivni obojice. Strava je bilo iskustvo. Svi su pevali, ne znam da su to ljudi videli kad je išla pesma, kad je Marko imao njegov nastup, ljudi su pevali tamo koji su čekali, kad je bio Dušan Kurtić, on je ušao, Konstrakta je prišla njemu. Na njega sam zaboravio, ja sam ga tražio da nam dođe sutra. Taj Kurtić, čovjek nekako je postigao. Koliko god se činilo da to ne pripada tamo, ta pesma se Boga mi zavrtala. Da. Sutra ću da ti pustim. I volio bi da to ljudi shvate da je to stvarno bila prelepa, kolegijalna atmosfera u Green Roomu i stvarno je bila žurka i to su te stvari. Mi nismo znali da će ceo Green Room da ustane tamo kad je Dušan imao svoj nastup. Do te mere da je on posle došao i mi smo rekli, ajde da nastavimo ovako da pevaš sada uživo ovde u Green Roomu. Uzeli smo Đorđija tamo da krene da isto nešto odsvira. I bilo je lepo, zato što ja kažem, ne znam da li su to ljudi, nadam se da su oni to osetili, ali stvarno je bilo lepa atmosfera. Da, divno, da nemamo puno festivala, neka atmosfera, dakle, lepa i neka i priča nakon toga lepa. Da, pa samo da bude... Hoće napraviš neku pesmu, ono kao ABBA, pa da ga priključiš tamo, ne stane neku perikicu. Ne, opet neće naći ženu, pa samo će, kako će da nađe ženu s perikom? To. Ima ove što vole sperma. Ovo ima ove moderne. Neke koje vole momke koje imaju plavu kosu. Kenove. Iskreno, lepo je rekao Boško malo, kad su bile reklame, kaže pravi Ken. Rekao, moglo bi sad da vidim nešto da pravim za letom, ono kao, da pusti ne bude ono srebrno, ovako nešto kao srebrna lisica. Kada ćeš ako nećeš sad? Pa to je. Pre svadbe, kad se oženiš ne možeš. Pre svadbe i onda poslije kako žena kaže. Trenutno je u Green Roomu, kako Kristina kaže, poslije će biti kako žena kaže, ima malo lufta tu da radim kako je. Jedva čekam da se vratim u studio sada da radimo Nemanja i ja dalje pesme. Ona mi je bila baš onako jedna luda pesma. Namjerno smo išli na potpuni rizik što se svega tiče i ostvarili neke pobjede na poljima na kojima smo to i htjeli. Meni se sviđa i ova nije nam uspjelo. I nekako tako obučen, baš tako i tako kad te gledam, San Remo. Oni se tako oblačili i taj glas imaju i tako pevaju jako. Ti kad mi pohvališ, da izgledam... To ti je to. Završi da si to. Možda ideš kući mirne glave. Da nas ne bi obesili kameru. Vidi kako se smeje čovjek, baš mu milo, vidi. Hvala vam puno, želim vam puno uspeha. Doneli ste nam radu, sreću, zabavu i priliku da nešto komentarišemo, pljujemo i da se svađamo. Oni se svađu. Važno da ne mi. Vidimo se sutra. Danijele, daj jedno evrovizijsko ovdje za kraj. Apologize, da se izvinim ako smo bili danas nešto propustili. Ej, da vam kažemo samo, sve goste koje smo obećali nismo uspjeli da ih uključimo zbog tehničkih problema. Će da dođu. Znači, će da dođe gospodin Dragan Džajić koliko sutra, će se uključiti u emisiju, Slaven Došlo je trebao da se uključi, Tejadora je trebala da se uključi, ali će ona neki dan da je pohvalimo za sve ovo što je učinila i da je poželimo sreću i tako, volimo sve. I kad nemate kontrolu nad svim, smejte se kod njih dvojice i ništa neće. Tako je, slavimo i kada Nole je izgubio. Tako je, zajedno. Dve pesme sam citirao. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.